Bio je jedan mali dečko koji ima najboljeg prijatelja, zeca. Hej, sućut. I dečko i zec su stalno bili zajedno. Ti divni. Divlji? Da. To sa starim, kak je naglo. Imali su i tajno skrovište. Još nas provod. Ma, dugo nismo bili u kontaktu. I onda jednog dana je dečko došao u njihovo skrovište, ali zeca nije bilo. Zašto se nisi javio? Onak nikad. Nakon što je tvoja stara odjurila do mojih, ili? Zec je otišao, bez pozdrava. S njim si bio. Šta? Ne pravi se glup. Ne, bio sam na trčanju. A lažeš, pa jel ti misliš da sam glupa? Jel misliš da ne vidim? Ali onda je dečko našao nove prijatelje. Čak je i zaboravio na zeca. Petra, molim te. Ali onda se odjednom zec vratio.